Ti si šef ekipe, kad budu došli novinar, ti daješ ovaj izjavu. Je važi? Može. A da moraš skinati skapuljač da misli da si mafijaš. E, ti što, znam kad treba se skine pokopati. Ja nisam zavao. Osim Gale, da pošaljimo ti ja na YouTube. Ne bojete ništa. Doviđenja. Jebo Batkovića, nema vam kama. Kada dođe ti kar, vidi taj sina. Napravim dobar video zapis i sve na YouTube ide. Što mi sve tamo dođe? Kinut. Pa dobro, ja znam da se peši da se skida, ono zna, sekušnica i dele, pa posle ovaj, ide nastavlja se ono peče. Jeste, jeste, znam. Kad će biti gotovo? Još morko drva da počneš peče. Hoćemo da upečemo, dobro da... Dobro, dobro, čekaj. To je da se snimi majicu, da se zna. Evo. Aha, to je plus. Da ti žira čudnu plaću reklamu, pije oka kako piše. Ovo mene je majka. Šta se bojiš? Vidi slobodno bojiš, neću jesti. Nisam verio, ovo sam prvi put. Ha? Pa prljaš u. Sad prljati ruke, ti stoji to, prljati ruke, kako? Sadi, sadi ovo pa sveži ovaj. Vidi, vidi, tamo, treba da imam sice, oko ono, bar neći. Još, još, e tu, tu, tu. No, još tu, na, na kompanji. Osim to jedno bate. Da uvežemo ovde. Pazi, da je on rekao da je Aleksić, Aleksić je dobar. Mogu se mora organizati, znaš i uvodi koji je ovdje što mnoštva na biketvi, da sve će bilo ovakve. Ne, ne, ne treba, ne treba. Ne treba, peća, peća. Pa ne treba, pa vidi. Mi hoćemo njega dopečemo lepo, znaš? Da dopečemo, hoće da sjećaš ono ide. Znaš? Majica? Jel nema majica? Pa doći će majica.